Suštinske stvari našeg programa su, znači, mi se izričito protivimo evropskim integracijama i postupanju NATO i kao alternativu toga predlažemo stupanje u Evrazijski savez na čelu sa Rusijom, Belorusijom, Kazahstanom. Jeste to bliski radikalima? To je u principu sličan program, da. Oni su to mnogo ranije zastupali, ali to je ono vreme nešto sasvim drugo bilo, da uđe se u savez sa Belorusijom i Rusijom. Da. I mi se protivimo vojnoj neutralnosti. Znači, isto se zalažemo, pošto je pri Rusiji, znači, formirana organizacija ODKB, organizacija za dogovornu i kolektivnu bezopasnost, odnosno, na ruskom to je za bezbednost. Isto na čelu sa Rusijom, Belorusijom, Kazahstanom, Tadžikistanom, i čak se priključuju i druge zemlje, Kirgistan i Jermenija. Znači, taj savez, tim savezom u članu 4 tog sporazuma, svaka agresija na bilo koju članicu od iz tog saveza smatra se agresijom na sve zemlje koje su članice tog saveza. Naše je mišljenje da mi, a i mišljenje mnogih ruskih sociologa, filologa, kao što je i ideolog glavni Putinov Aleksandar Dugin, da Srbija treba da načini totalni zaokret u spoljnoj politici i da se okrene Rusiji i da će na taj način, samo na taj način sačuvati Kosovo i Metohiju, i ne samo Kosovo, nego i neke druge regione koji su u opasnosti u okviru Srbije. I u tom slučaju, znači, to bi bio, kosovski problem bio ruski problem. I u tom smislu mi se razlikujemo od drugih... Mislite da bi se Rusi založili u većoj meri za Kosovo, koliko bi... Oni bi se založili normalno ako bi bili u tom savezu. Objasnit ću još zašto su prednosti Evrazijskog saveza. Znači, u evropskim integracijama, znači, sve ide iz jednog centra, iz jednog globalnog centra, znači Amerike i zapadne zemlje, i članice tog saveza, sve ostale su manje dominantne, nemaju nacionalni identitet. Ovde, Evrazijski savez, to nije novi sovjetski savez. Znači, tu su članice potpuno ravnopravne. Onda, ogromni prostori evroazijske pružuju fantastičnu mogućnost za plasman naših i proizvoda i razvoj ekonomije. Na tom prostoru živi blizu 200 miliona ljudi. I nije tako zahtevan kao tržište Evropske unije u pitanju kvaliteta, ispunjavanja nekih standarda i tako dalje. Neki će reći, a i prvi je rekao ministar spoljnih poslova, pa znate, mi se ne graničimo sa Rusijom. Pa to uopšte nije potrebno. Vi imate primer Kaljingradske oblasti, koja je enklava, koja je u sastavu Rusije, i ona u principu samo ima vezu, ona izlazi na more, nema zemaljsku granicu, ali je i okružena čak zemljama koje nisu prijateljski nastrojene, Poljska i tamo bivška Latvija, Letonija, znači, i ona je fantastično funkcioniše. Imamo još bolji primer, Jermenija koja je okružena neprijateljskim državama, tamo Turska, Azerbejdžan, i ona je također član Evroazijske unije i ODKB. Mi imamo, znači, i reku Duna koja je plovna. Mi nismo iskoristili te mogućnosti. Mi možemo preko ruke Duna dođi od Crnog mora i pristup Rusiji i Evroaziji. Osim toga, danas se ne putuje u Moskvu kao nekada danima. Moskva je udaljena 2,5 do 3 sata avionom. Prisutne su finansijske transakcije. Znači, ti aduti koji govore protiv evroazijskih integracija uopšte ne stoje. Pa navešćemo još jedan primer. Naprimer, koliko je udaljen Izrael od Amerike. Vidite, ali u pitanju je... Oni savršeno funkcionišu.